Hoćete da mi spremite vafle? Tako sam gladna. Naravno, treba mi žele od lubenice. Sipat ću želatinu činiju sa vodom i promešati mutilicom. Kada sve bude spremno, koristit ću aparat za vafle. Ali ne električni, nego silikonski. Da, jer imam žele. Dakle, sipat ću žele u kalup. Tako je. Još malo, gotovo. Bako, kako vam se sviđa moja ideja? O, draga, previše sam stara za takve recepte. Samo pogledajte kako savršeno žele vafla. Gotovo. Sad mi treba čokolada. Treba je istopiti. Kada čokolada postane tečna, umočit ću vafle u nju. Eto, čokolada se istopila. A sada umačem. Priznajte, jel vas to podsjeća na nešto? Ali to još nije sve. Trebaju mi semenke. Napravit ću ih od čokolade. Iscedit ću male kaplice na dasku. Tako je. A posle ću ih staviti na žele. Gledajte, ispale su žele vafle sa ukusom lubenice. Judy će se sigurno svidjeti. Bako, šta je kod vas? Ja sam napravila klasično testo. Sipat ću ga u aparat na jednu polovinu. A sad mi treba kakao. Sipat ću malo učiniju sa testom. Tako je, i promešati. Eto, ispalo je čokoladno testo. Njega ću sipati u drugu polovinu. Tako je, a sada zatvaram i čekam. O, da, miris je super. Je li sve spremno? O, jeste. Savršena vafla. Šefe, samo pogledajte. Stavit ću to na tanjir. I preliti medom. Ovako. Zatim ću ukrasiti malinom i borovnicom. To će biti jako ukusno. I na kraju ću posuti sve šećerom u prahu. Ja sam završila. Šefe, hoćete domaću malinu? Stvarno mogu? Neće odbiti. Hvala. Jao, šta se dešava? O ne, gubim kontrolu. Bako, pomozi mi. Hvala. Testo je ispalo užasno. Ali već sam smislila drugi način da napravim vaflu. Treba mi krofna. Stavit ću u aparat za vafle. Tako je. A sada zatvoriti i istisnuti. A vidjet ćete, to će biti ukusno. Judy, probaj. O, već ste sve spremili? Kako slatko. To izgleda čudno. Šta je unutra? Pa to je krofna. Ali šta radi ovdje? Okej, probat ću je. Ukusno. Ja volim krofne. O, a šta je ovdje? Wow, vafle sa voćem. Volim to. Baš mi se sviđa. Super. Okej, a šta dalje? Wow, ove vafle liče na kriške lubenice. Sad ću da probam. Pa to su žele vafle. Super. To je mnogo ukusno. Šefe, pobjeda je vaša. O, ti si moja omiljena devojčica. Napravila si pravi izbor. Ovog puta mi se jede jaje. To je lako. Hajde, čekam vas. O, naravno, draga. Treba mi jaja. Razbit ću par komada. Ne mogu da otvorim. O, ne. Ups, razbila sam sve 10 komada. Pa dobro, zaboravimo na to. Imam marshmallow. Baš je lep. Sipat ću ga na tanjir. A sada izvaditi fen. O, kako je moćan. Istopit ću marshmallow. Eto, uspela sam. Zatim vadim žutu žvaku. Nevjerovatne. Stavit ću je u sredinu. To će biti žumance. A preko ću sipati pucketave bombone. Judy sigurno nikad nije jela takvo jaje. Razbit ću nekoliko jaja u činiju. Ljuska mi ne treba. A sad ću uzeti slatko prase koje obožava žumance. Eto, prase uzima žumance. A posle vraća.
Stavit ću žumance u drugu činiju, a sad mi treba samo belance. Sipat ću ga u dve činije, polu u jednu i polu u drugu. Zatim ću dodati par kapi jestive boje i promešati. Odlično. A sad ću umutiti žumance. Gotovo. Sipat ću to u tiganj. A zatim uviti u rolnu. Ovako. A posle ću sipati u tiganj crveno belance. Čekam dok se isprži i pravim rolnu. Uradit ću isto i sa zelenim. Odlično. Sada stavljam šarenu kajganu na tanjir. I seći ću je na komade i ukrasiti paradajzom sa peršunom. O da, ispalo je prelepo. Bako? Bako, šta je sa vama? Da li je zaspala? Treba je probuditi i već znam kako. Ustaj! Jo, šta? Jesam li zaspala? Izvinite, treba nastaviti da spremam. Sipat ću u tiganj belance. A posle ću dodati žumance. Tako je. I ukrasit ću sve zelenilom. A od žumance ću napraviti slatke ribice. Gotovo. Stavit ću sve na tanjir. A, treba uhvatiti. Sad ću. Uspela sam. Završili smo. Svaka vam čast. Sve izgleda super. Počet ću od ribica. Ovo žumance je sirovo. Odvratno. A šta je ovdje? Šarana kajgana. Zanimljivo. Probat ću. Ukusno. A šta je ovdje? Kako čudna žumanca. Wow, zanimljivo. Pogledajte, bombone mi puca u ustima. Super, a žumance od žvake? Stavljam like. Sestra Janice je pobedila. To, presrećna sam, baš mi je drago. Užasni flomaster. Ovaj najbolje odgovara za moj crtež. Želim mlečni koktel. Odlična ideja, Judy. Janice, jesi smislila nešto? Da, trebaju mi sokovi i kalup za led. Otvorit ću limenku fante i sipati svaki ukus u kalup. Tako je. Gotovo. A sada uzimam ledenu fantu. Hladno mi od jednog pogleda na nju. Otvaram. A sad ću probati. Sve mi se smrzlo u ustima. Kako hladno. Da, uspela sam. Napravila sam led. Sad ću staviti led u dugačku čašu. A zatim preliti sve sprajtom. Tako je. Ubacujem slamku i gotovo. Bako, ne, skloni od mene to. Šta si smislila? Odlučila sam da napravim za malu Judy sok od povrća. Stavljam brokoli i cedim sok. A zatim sok od šargarepe. Tako je. Gotovo. A koktel ću sipati u grapefruit. Ubacujem sredinu i sipam sok unutra. Ubacujem slamku i to je to. Janice, vidim da i ti želiš da probaš. Uzmi, draga. Tu ima i za tebe. Hvala, probat ću. Kako odvratno. Sad ću povratiti. Ali baka ne sme da vidi. Jao, bako, to je baš ukusno. Hvala. Hvala, draga. Trudila sam se. Šefe, a šta je kod vas? A ja ću spremiti klasični mlečni koktel. U jednom blenderu će biti koktel od jagoda sa sladoledom, jagodama i sirupom od jagoda. A u drugom plavi koktel sa čokoladnim sladoledom i sirupom od borovnice. Ostalo je dodati mleko. Sada zatvaram, uključujem i čekam. Gotovo. Sipat ću sve u čaše. I obavezno ukrasiti šlagom. 2 koktela znači duplo više šansi za pobedu. Ubacit ću čaše u kacigu sa slamčicama. Tako je.
Eto, Judy, možeš da probaš. Prijatno. Nemam reći, napravili ste odlične koktele. A šta je ovo? Koktel u grapefrutu? A miris nije nešto, ali moram da probam zbog bake. O ne, kako odrovno. Ukusno, bako. Ok, šta dalje? Ova kaciga izgleda baš moćno. Stavit ću je na glavu. O, slamka. Probat ću. Baš ukusno. To mi se sviđa. Super. Idemo dalje. O, ovaj koktel je tako veliki. Odmah ću ga probati. Nije loše. Rešeno. Šef je pobedio. Čestitam. O, da. Hvala, draga. Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Jede mi se torta. Čekam vaše tortice za mene. Počnite. Naravno, ja sam već pripremio kore. Treba iseći sredinu, a zatim sipati med unutra. Dakle, treba mi kora, zatim fil. A posle ću staviti koru sa rupom u sredini. Tako je. I preko ću opet sipati fil. Svaka mi čast. Sve sam razmazao, a sad ću staviti još jednu koru. Tako ću ponoviti nekoliko puta. Moja torta mora biti visoka. A sad ću premazati tortu filom. Svaka mi čast. Ali to još nije sve. Treba će mi med. Ej, bako, ja sam ga prvi uzeo. Ali to je moj med. Pusti me. Daj mi to. Bako, meni je med potrebniji. I meni treba. Dobro, šef. Pošto ne razumeš na dobar način, eto ti. Šta ste uradili? Ujeli ste mi za nos. Tako ti treba. Dakle, sipat ću med u sredinu moje torte. O, prelepo. A sad ću ukrasiti tortu lepim šarama. O, pogledajte kako lepo curi glazura. Ali to još nije sve. Ukrasit ću svoju tortu slatkim limunima. Divno, to će biti baš ukusno. Torta sa limunom, to će biti kiselo. Ja imam bolju ideju. Sad ću otvoriti svoju pastu sa ukusom hubabube. Jao, ne mogu da je otvorim. Šta da radim? Došla mi ideja. Otvorit ću teglu uz pomoć motorne testere. Janice, nemoj, pomoći ću ti. Eto, draga, izvoli. Hvala, bako. Dakle, gde sam stala? Tačno. Treba sipati pastu unutra. Gotovo. Stalo još malo. Probat ću. Baš ukusno. Gledajte, mogu naduvati balon. Super. A sad mi treba prava žvaka hubabuba. Izvadit ću iz pakovanja. I staviti oko torte. Da, ispalo je divno. A sad ću zalepiti etiketu hubabuba. A meni treba sirup sa ukusom Skittles. Sipat ću ga u sredinu. Gotovo. A sad ću staviti šarene trake od marcipana. Da, to podsjeća na dugu. Super. Preko ću staviti etiketu i gotovo. Mala žena, možeš da probaš. Svaka vam čast. Od čega da počnem? Sve izgleda jako ukusno. Wow, ova torta je divna, sad ću je probati. Prelepo. A ovo je torta sa limunom. Probat ću. Unutra je med, obožavam. Jako ukusno. Wow, kako slatka roza torta. A šta je unutra? To liči na tečnu žvaku. Gledajte, napravila sam balon. Jako zabavno. Odlučila sam. Moje sestre pobedila. Čestitam. Da, prva pobeda je moja. To. A sad mi se jede kuća od medenjaka. Jel može? Ovakva?
Jao, ja nikad to nisam pravila. Okej, pokušat ću. Naravno, draga baka, to može. To je lako za mene. Prvo treba iseći oblik. Da, treba izgraditi kuću. Dakle, prvo treba iseći sve detalje, a zatim sastaviti kuću. Odlično, sad ću ispeći to. Naviću temperaturu i sačekati. Bako, šta radite? Ja neću da pravim slatkiše. To nije zdravo. Napravit ću zdravu kuću od povrća. To će biti mnogo ukusno. Dakle, prvo ću uzeti malo sira. Tako je, stavit ću to na tanjir. Zatim ću razmazati to uz pomoć kašike. Posle staviti brokoli, šargarepu i krastavac. Gledajte. To je prava slika. Baš mi se sviđa. Svaka mi čast. A ja ću koristiti kekstu. Odgovara mi. Dakle, umočit ću ga u nutelu. O, da, to će biti jako ukusno. A sad ću spojiti to sve, napraviti krov i to je to. Ostalo je dodati marshmallow. Super! O, došla mi ideja. Dodat ću malo vatre. Da, sad ću istopiti svoj marshmallow. Jo, nešto nije u redu. O ne, moja kuća gori, šta da radim? Vidim požar. Sad ću spasiti Janice. Da, napravio sam auto od medenjaka. Da, savršeno. Stavljam na sto. Dodajem šlag. Janice, hvataj. Ozbiljno? Mislite da će mi šlag pomoći? O, hvala. To je zaista uspelo. Ugasila sam požar. Hvala, šefe. Nema na čemu, draga. Dakle, nastavit ću da pravim kuću. Stavit ću je na postolje. Odlično. A sada počinjem da ukrašavam. Prvo glazura. Zatim Skittles. To su mi omiljene bombone. Stavit ću ih u ove rupice. Tako je. I na kraju lepe šarene lizalice. I još malo konfeta i to je to. Ja sam završio. Pogledajte. Jesu svi završili? Odlično. Onda hajde da pokažemo naše kućice. Wow, kako super! Čekajte, je li to povrće? Pa dobro. A šta je ovdje? Nešto nije u redu sa ovom kućom. Izgleda užasno. Neću da je jedem. A šta je baka smislila? Kuća od povrća, dobro. Probat ću. Odvratno. Mrzim povrće. Wow! Ova kuća izgleda prelepo. Ovakvu kuću sam ih htjela. Sad ću je probati. Wow, koliko slatkiša. Divno. Sve mi se sviđa. Dakle, ova kuća je sigurno pobedila. To znao sam. Ja sam najbolji. A sad mi se jede burger. Tako sam gladna. Hajde, dajte sve od sebe. To nije teško. Krenite. O, došla mi ideja. Napravit ću slatki burger od krofna. Koju da izaberem? Sviđa mi se zelena. Da. Iseći ću krofnu na 2 dela. A umjesto pljeskavice ću koristiti čokoladu. Jao, ova čokolada je baš velika. Poješću višak. Nije mi teško. O, da, prelepo. Sad je savršeno. Zatim ću staviti želetrake i sipati čokoladni sirup. O, divno. Oduševljena sam. O, došla mi ideja. Napravit ću mali šareni burgeri. Da, lepinje su spremne. Ostalo je napraviti pljeskavice. Divno. Sad ću ih ispržiti. Super. Sada stavljam pljeskavice na lepinje. Da, svaka mi čast. Sada paradajz. Obavezno sir. Ketchup. I to je to. Ja sam završio. A ja sam ispekla lepinje. Šefe, gledajte. Imat ću lepinje u obliku mede. Slatko. Ostalo je sastaviti burger.
Dodat ću pljeskavicu u obliku srca, krastavac, paradajz i to je to. Jenny, dosta čokolade. Da, u pravu si. Preterala sam. Gotovo. Jenna, probaj. Wow, sve izgleda jako ukusno. Šta je to? Nisam htjela slatki burger. Ovo ću rado probati. Baš me zanima kakav je ukus. Sviđa mi se ukus. Svaka čast. Dakle, ostalo je posljednje jelo. Divno. To je burger u obliku mede, preslatko. Jao, i ukus je divan. Ovo jelo je pobedilo. Stvarno, baš mi je drago. Hvala, dete.